Ali ludila stari. Leti čoviće priko svega. Viš, sad se ugasi, ovo mora. Neko mora ovaj. Ne mogu dugo ovdje motor, ne cijeli dan. Na kaj lem? Na slično. Ovo je nešto. 5 dana. Aj još jedan, aj. Šta je? Ajde ispod njega za film, aj! Jebej ti palac! Gas, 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 gas! Dobar! Jel hoćeš? Strelej! Znaš šta ti trebate snimit? Snimit ili slikat?